Ćao ljudi, gledajte Top Fitness Star. Evo nas u Smederevu, došli smo da obiđemo Lazara Jeremića, verovatno ga znate iz zadruge, inače bivši fudbaler, pa da vidimo kako izgleda jedan njegov dan, čime se bavi, da li još uvijek u kondiciji. Pa hajde da vidimo. Evo nas ispred Lazarevog stana, došli smo malo ranije da vidimo kako ćemo ga zateći i da li je možda mamuran pošto je bio vikend ili je spreman za trening. Au, ekipo, pa vi ste to malo poranili. Ćao, čao. Ćao, hajde, izvolite. Kao što vidite, Lazar je ipak budan, nismo ga zatekli u krevetu. Čak nešto jako lijepo i miriši, pa jel ti to nešto spremaš možda? Pa ja, sad vam kažem, ja generalno sam od futbala 17 godina prostornog igranja, sam navikao da se budim jako rano i ovo za mene ništa nije strašno ti novo. Čim ustanem, operem zube i da kažem, posle zelene trave, moja druga kuća to je kuhinja i u tome sam posle toga i najbolji. Pa da vidimo. Pa dragi moji, preduhitrili ste me, tako sam ja svakako pri kraju. I šta da vam kažem, evo nešto sam do sada spremio. Ujedno mogu da kažem da su to generalno sve, to je to jako zdrava hrana i da kažem sve domaće. Imam druga na selu koji bukvalno mi stalno uvijek sve odvaja, tako da ovo je domaći sir od koze, ta kozi sir. Imam domaće jaja naravno, sad možete po vašem izboru, ja sam izabrao domaću kobasicu, možete pečenicu, možete slaninu i uvijek nešto od salate. Kao što možda vidite, ja sam ovdje od salate stavio paradajz i evo upravo ljušti jedan krastavac. Sada neko to uzme, stavi sve jedno preko drugoga, ja uvijek volim sam sebi da to lepo izdekorišem i to bude jedna lepa dekoracija, kao što možete da vidite. Tako da nije ono kao što kaže da su žene najbolje u kuhinji, ima i nas, momaka koji nismo loši. Znači, tako izgleda tvoj standardni doručak, jel' tako? Pa da, generalno, što kažu ja, ono, kad sam sebi spremiš, to je najlepše. Time se vodim i mogu da ti kažem da mi dobro ide. Pošto si nam rekao šta sve sadrži, jel to znači da ti meriš i nutritivne vrednosti i neka kalorijska vrednost? Pa naravno, ja kažem opet, najbitnije ubaciti dosta proteina, zdrave hrane i puno voća. Kao što će vidjeti tokom celog mog čitavog današnjeg dana, da se generalno jako, jako samo zdravo hranim i da dosta vitamina unosim u sebe. Pokazat ćeš nam onda kako izgleda jedan standardan dan sportiste, jel' tako? Pa naravno, evo jedan zdrav, dobar doručak, posle naravno pripremam, idem na trening prvi, posle treninga ćemo da idemo, naravno što je najbitnije, ako se zdravo hranimo da moramo jako, jako jedan zdrav, dobar odmor da imamo, što ćete vidjeti kasnije to da ispratite ceo moj trening. Kad se probudiš, inače, jel popiješ vodu ili imaš neki svoj napitak što piješ pre doručka ili u toku? Pa znaš kako, generalno, i tu imamo dve vrste, ja generalno možda popijete dve čaše mlijeka, kad usnete, ja možete i, kako se zove ovo sada što sam sa sela, isto što pijem. Surutka, jel? Tako je, ili čašu surutke. Tako da po izboru... Jel ti to i piješ ili samo govoriš da bi trebalo? Pa ne, znam da treba, ali generalno popijem mlijeko, a surutku uvijek zaboravim da je surutka. Tako da generalno dve čaše mlijeka ili jedna čaša surutke po izboru, a naravno što bi svi trebali da unosimo generalno tokom čitavog dana od 2 do 3 litra vode. Pošto ti me jako draga, ja bih želio da ovo podelim sa tom, ako naravno ti mene sad ne odbiješ ovako javno, ali dobro. Deluje ukusno. Pa mogla ja proš i onda mi kažeš da li ima smisla taj neki moj doručak, da kažem sportski doručak. Odlično, deluje, stvarno fino. Evo, možeš po izvoru, šta poželiš, ja ti dam. Evo. Evo, jedna kobasica, malo onako ljudskasta, ali da, izvoli. Vidite da je domaća. A samo ti je falilo kako je dobro, ali dobro. Tako da je to sve domaće kao što sam i rekao i jako mi je drago da se dopada. Hvala ti se ne ponudio. Nema na cemu sad. Ali pošto si sada probala moj doručak, tako ćeš morati i da treniraš sam u teretani. E pa sad. Nisam, dragi moji, eto uskoro se vidimo u teretani. Posle dobrog doručka treba se odmoriti jedno od sat do sat i po i onda krećemo sa treningom. Evo da se slegne kobasica. Tako je, mora sve to da slegne, da dođe sve na svoje i krećemo sa onim što ja najviše volim, a to je trening. Izvoli. I to je to o čemu ste pričao cijelo jutro, posle dobrog doručka.
dolazimo u teretanu i meni moj sačka, meni draga moja, najbolja Leti, Lazare. Gazdarica. Tako da, šta da vam kažem, to je to, posle doručka dolazimo na trening i pre svega moram da kažem zbog čega sam izabrao u teretanu i zbog čega sad ovde. Kao što mi pričali, na doručku dosta ovaj se dešavalo u mom životu i posle fudbala imam neke pehove koje ćete kasnije čuti na stadionu. Ali ja sam svoj život, moj život je sportski život i dalje vodim taj sportski život. Tako ja sam odlučio da vodim neke personalne treninge i slično, kao što ćete videti. A moja draga Gazdarica je ujedno i personalni trener, kao što ćemo pokazati neke vježbe. Gde si Lazare na treningu? Pa malo kasnije, ali morao sam sačekam ovu ekipu da ih ugostim. Ali odradit ću ja to preko vremena, Gazdarica, nemoj se ljutiš, tako da. Reborn GM, najbolja teretana u gradu Smederevu. Zbog čega sam ja izabrao da budemo ovde, upravo iz tih razloga. Imate prelepa dva dresa ovde koja sve koja sama pričaju kada ih prođete ovde i vidite. Imamo najbolje strelce na svetu, inače 34 godine Peđu Sikimića, kome se i ponosi ovaj grad. Tako da meni je jako drago i velika je čast što sam ovde u njegovoj teretani. I to je to u suštini nešto ukratko. A zbog čega teretana je sama po sebi najbolja, to svi koji želite možda doći se uveriti. Izvini, molim te, znači došli su oni, zbog moraš da ih sačekam. Dobro, pa onda, sačekat ću odradit ću nešto. Dobro, okej, idi prisvuci se, idemo dole da pokušamo trening. Ništa, dragi moji, idem da se presvučem i onda idemo na trening, od čega smo i došli ovde. I love this game! Ali pre nego što se presvučem, moram jedan mali detalj da vam pokažem kako generalno treba da izgleda jedan mali ormarić fudbalera, da bude svjesno na svom mjestu, naravno tu oprema za trening i zbog čega i živim ovako, izgledam jako mlado, iako sam malo stariji. Tu je zdrava hrana i zdrava iskrena, naravno. To je to, ljudi moji, odog sad stvarno se presvučem. Evo nas u sali, došli smo da vidimo taj čuveni Lazarov trening koji on pokazuje svojim klijentima, pa hoćeš nam pokazati neke svoje vežbice ili... Naravno, šta vam kažem... Ako nije tajna. Kad si ti u pitanju, tajni nema. Tako da, što tiče vežbi, naravno imali smo tako zdrav i jak doručak upravo zbog ovog razloga, da bi skupili, da bi bili odmor, imali dosta snage da odradimo ovaj trening jer je jako zahtevan. Generalno ovaj trening radim sa klijentima, tačnije sportistima, ali naravno pre svega uvijek se posavjetujem sa nekim vrhunskim sportistom, kao što je naravno Peđa Sikimić koji je meni odao tajnu uspeha, koji ja naravno vama neću otkriti, ali naravno uvijek mi je usmerio da izbjegamo tegove što se tiče sportista i odradim upravo vježbe koje ću ja vam sada pokažem. Što zahtjeva dosta snage i kažem ponovo ponavljam, uvijek morate imati dobar odmor pred treningom. Jel ti treba možda asistent za brojanje? Pa vidi, ja jako brzo radim, ali može. Znači, prvo ćemo raditi ovde 10 ponavljanja, ovde 10 ponavljanja, ovde 10 ponavljanja i ovde se radi minut jedan skip, ali to ću sam napraviti. Ti možda brojiš 10 ponavljanja, samo malo brže. Kako ja radim ti tako brojim. Mislim, ja ću te pratiti, može tako. E pa dragi moji, videli ste jedno zagrevanje, odradi se tri serije ovoga što sam ja odradio i onda krećemo na ozbiljan trening i naravno posle određenog perioda će se to vidjeti i na vašem telu. Lazare, pa šta je onda najbolje da se popije ili pojede posle treninga što ti inače imaš u navici? I na tom prelijepom licu ti je ova dlaka samo, Što se tiče, naravno, posle dobro treninga je najbitnije da telo vratite u prvobitno stanje, da se što pre odmorite, da bi otišli na ono što nas čeka posle sve, kao tebe i tvoju ekipu, jedan dobar i kvalitetan ručak. Pre toga ja uvek dođem ovde kod moje Gazdarice koja mi pripremi već jedan najbolji shake, Oriflame Wellness, ima znači i za muškarce i za žene, imamo pak, imamo shake, imamo proteine, izuzetno jako dobro i zdravo, naravno, da nahranite svoje telo, a ja prvo pijem shake i onda poslužit ću i vas, naravno. Ovo će da meni drago i najdraže voditeljki danas da proba. Hvala. I neka ona kaže da li je to ukusno i da li je zaista najkvalitetnije. Zbog čega su najbolji? Ovo je stvarno fino. Pa ništa, vidjeli smo sad kako treniraš, pa hajde reci mi gdje sad to vodiš. Pa kao što sam mi rekao, posle kvalitetnog treninga treba kvalitetna hrana. Mi sad idemo na ručak. Jer posle dobro ručka, tačnije, treba da imate kvalitetan odmor
koji ću ja da iskoristim da te odvedem na jedno lepo mjesto, tačnije na mjesto gdje sam ja svoj ceo život posvetio, a to je stadion na kom sam počeo svoje fudbalske prve korake. Da vidimo prvo onda šta sve lepo jedeš. Naravno, izvoli. E, sada ulaziš u najlepši restoran u Smederevu, Šah klub, a se ostalo ćeš već vidjeti sama. Šta si to naručio, limonadu? Pa da, generalno pijem limonadu, što kažu, samo devojčina. Jel piješ sa šećerom ili bez? Pa mnogi. Jesi ti dovoljno sladak? Ha, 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 vidim. Da želim slatkiš, tebi bih pojao, ali pošto trenutno mi ne treba slatkiš, limonada se isključivo pije bez šećera, mnogi tu greše, ali bez šećera isključivo kao ti što si izgleda cveđe na naranđu. Naravno, vjerojatno došli neki nov konobar, pošto ja često ovdje nama pisa ne trebaju, pa sam to ostavio. Što se tiče hrane, imaš nešto da inicijativno ćeš hraniš ovako po restoranu ili spremaš kući hranu? E pa vidi ovako, ja sam 12 godina otišao od kuće kad sam počeo da igram i jedno sam sve naučio, perem, peglam, upisavam, spremam. Kuhinja je nešto što sam može najbolje snalaziti tu posled zelene trave. Što možda imaš prilike sve to... Devojke, spremanje za ženitbu. Tako da da... Hvatajte priliku. Generalno spremam, da. Doručak i večer spremam, a zbog velike obveza koje imam nemoj stilni da spremam ručak, tako da to generalno se događa ovdje u ovom restoranu. A ujedno bi mogla i da ti nešto naručiš da pojedeš. Hoćeš mi možda ti nešto preporučiti ili odabrati? Sad ćemo da preporučimo nešto lepo, na primjer... Možeš čistu piletinu, možeš rižoto, možeš neki spanać, tako da imam dosta... Nešto što bi ti pojeo možda? Pa ja ću pojesti definitivno piletinu sa rižotom i nekom salaticom, a možemo ovako, ja ću da... I ti ću isto to poručiti za tebe, samo da ti to malo drugačije bude, tvoje dekoracije malo drugačije moje. Može. Eto, onda... Za devojčici i dečake. Tako je, onda to ime živeli, živa bila i... Živeli! Tako. Evo, Lazare, stiže tvoja klopa, pa da vidimo šta se to lepo ima na tvom tanjiru. Pa znaš kako, ovo je jedan od najboljih restorana, kao što sam rekao, Šah klub, tako da zbog čega su najbolji, kao što... Hvala, prijatno. Hvala, kao što i sami možeš da vidite, zbog čega su najbolji. Ti ćeš slično tako ovome nešto da dobiješ, ali naravno druga dekoracija, također će biti jako... Ovdje nema sumnje. Pa vidi, ako ovako izgleda, možda zamisliš onda koliko je ukus. S obzirom da si bio u realityju, kako si tamo postigao da se hraniš eto, tako malo zdravije ili jesi uspjevao ošto da vodiš računa o tome ili daj što daš? Pa pazi, u mom životu nikad nije bilo daj što daš, niti iskreno, niti ovako. A s druge strane, što se tiče zaista tamo hrane, ja cijelo život imam, znači 72 kg sam imao, kako zbog fudbala, tako i ovako. Privatno nisam želeo da se gojim, međutim tamo za 10 mjeseci ja da vam ne pričam šta sam imao, niko ne bi povjerovao, ali ja sam tamo ugojio, evo kad sam izašao raditi imao sam 92 kg, što je za mene nešto nezamislivo. Drastična razlika, da. Jako da, drastična razlika i jednostavno sam, kako sam izašao, bukvalno se bacio na jak trening i onda sam gledao da bukvalno ovom zdravom, iskrenom sve to vratim i vratim svoje tijelo onako kako bilo. Koliko ti trebalo vremena otprilike da regulišeš to? Pa trebalo mi sigurno jednih dobrih. Pa da kažem možda 2,5-3 mjeseca jer je to zaista jako, jako drastična promjena za mene i generalno sam promijenio totalno način života od onog koji zaista živim. Jesi tamo uspjevao da treniraš ili... Pa u početku i ne. Već kasnije sam trenirao, ali to daleko od toga da je moglo da bude dovoljno da istreniram da bi ispratio tu istinu koju sam tamo imao. To je generalno su bili brašno i voda, nismo to pekli i jeli da kažem... Da li ima nešto gore za stomak? To je zaista istina, ja sam mislila da to baš i nije tako. Pa da, jeste. Nemo kažem tamo lako, zaista nije, ali jednostavno reality ko reality. Znači ono što gledaci gledaju, to i jeste tako. Upravo tako, mene na ulici mi 100 puta pitaju da li je ovo namešano, da li znaš što treba da radiš. Jednostavno ne, jednostavno prvo pokvarite iskrenu, drugo sedite tamo za stolom, iskrivite kičmu. Treće, totalno je znači nezdrav život jer se jako rano budimo, malo spavamo i kako da čovjek tamo ne pukne ili napravi neku kardinalnu grešku i logično da će ljudi pomisliti da je to namješano što nema veze sve. Ovo ti nije bio prvi reality, šta ti navelo uopšte da učestvuješ u takvom nekom show programu i iz kog razloga si uopšte pristao i na prvi i na zadrugu? Pa vidi ovako, prvi reality sam ušao kada je bila pauza u fudbalu i generalno sam iskoristio
tu pauzu i to je jedini razlog, da kažem, nisam inače specijalno, specijalni razlog, ne znam ja koji, ali eto, neki način sam ušao taj prvi samo u međuvremenu pauzu jer je došlo manje i kraće trajao i da predstavim jednog sportistu, želeo sam predstavim sebe u nekom, da kažem, najboljem svetlu, jer su me ljudi poznavali samo iz sveta fudbala. E, onda je došao ovaj poziv što se tiče Zadruge 2 i... Je li to bio isti razlog ili? Ne, definitivno ne, tu sam se zaista puno predomišljao šta ću, kako ću, zato što se moji snovi strušili, povredio sam, doživio sam tu ogromnu povredu, razmišljao šta ću dalje. Ja sam možda i bežao od realnosti, bežao sam od istine, da neću moći više da igram i slično. Čekala me i čeka me danas dan ta operacija, da to što pre sredi da bi se vratio, drugi put u životu doživljam ovaj, sličnu povredu. Tako da... Pričat ćemo o tome nešto više na... Naravno, da. Ovaj... terenu. E, tako je, to ćemo posle ručka. Ovaj, tako da sam ušao isključivo samo za povrede, da eto, pobegnemo te neke istine, da misli sve mi ovde na drugu stranu i da razmišljamo o tome zbog čega ne mogu da igram. I jednostavno, eto, tamo se je svašta dešavalo, otvorilo mi se neka nova polja, neki novi izazov i slično. To ćeš nam sve dezve ispričati, hajde sad da klopamo pa da nastavimo. Hajde, može. Prijetno. Prijetno, hvala. Nego, Lazare, reci ti meni šta tebe najviše vezuje za to, taj prvi reality što smo spomenuli. Ovaj, šta ti kažem, ovaj, na neki način to je najaktualnija priča bila. Tako sam ja doživio i da kažem, kad god setim to prvi reality, uvek se setim svega toga. Jer setimo ja sam, se i mi. Pa da, Emi je, mislim, kad kažu ne može se da dovodi ljubav u reality i slično, ja sam to zaista živio, ja sam 2 godine bio sa, ja sam u realitiju pronašao, da kažem, svoju prvu ljubav s tom devojkom, sam živao 2 godine nakon toga i želao sam zaista da uspemo. Ovaj, i doživio sam to da zaista je došlo od toga da sam želio da promijem veru i da se obrežem i da posvijete to važno. Čekaj, da si ti išao kod njenih tamo, jel? Pa da, generalno ja sam bio u Nigeriji, ovaj, i tamo isto oni imaju neke svoje običaje. Tako da sam ja bio spreman, što kažu, za ljubav sve da uradim i da učinim, da bi mi opstali. Nažalost, to se nije obestinilo. Iz kog to razloga, ako nije tajna? Pa, generalno, ovaj, ona je bila tu studirala, vratila se svojoj zemlji, svojoj državi i onda jednostavno posle taj sam odnos, što kažu. Izgubili ste kontakt. Tako je, da, kad se dvoje ljudi udalje i kad nismo tu. Tako je, kažu daleko od oka, daleko i od srca, jel? Pa, tako je. I imao sam doživljaj tamo dosta, provao sam te tvoja sok od lista, pio sam, jeo neke razne bube, žabe, crve i ostalo, ali dobro, to je sve normalno tamo kod njih i meni je to bio izazov i doživljaj, naravno. A što ništa kažem... me ne čudi kad si već preživeo 2 realitija, jel? Pa dobro, da. Sa svim ovim. Naravno, ali opet kažem, iskustvo nema veze sa godinama i meni, ja se zahvaljujem Bogu samo što je sve to prošao toliko mlad, naravno nekim stvarima možda i ne ponosim, ali zahvaljujem što je sve to iza mene. Jeste, to je za pohvalu. A što se tiče drugog reality, ali imaš tu nešto da nam priznaš? Što se tiče Zadruge je bila nešto posebno u životu, zaista. To se dogodilo, kao što sam rekao, ovaj, dobio sam tu povredu, ušao unutra, totalno rasterećen, praznog srca, nije bilo ni do čega, znači svet je pao, bukvalno. Tamo doživljavam mnogo toga, jer nakon Zadruge ja sam dosta toga dobio i da kažem, promenio neki svoj stil života, krenuo nešto novo. U Zadruzi, ko u Zadruzi, ajde, bila je ta neka kratka ljubav, da kažem. Nemoj da mi izbegavaš temu. Ne, Moskva, ali okej, okay, zaista je to bilo tako. Je li samo ona ili je bio tu još neko porod? Pa ne, dobro, bila tu priča o vezi Stanije. Čitali smo svašta ja nešto. Ja sam Stanijom bio zaista jako, jako dobar, super. To je bilo, ono, mi smo u početku me tuširala, kupala konstantno tamo. Onda ta priča sa Lunom, opet devojka koja mene zaista kupila, ali ja kažem opet, nije uvek, mislim ne uvek, generalno nije prezent taj fizički izgled i mene je privuklo to kod Lune što devojka zaista daje 120% sebe u vezi i jednostavno ovaj, mene je to privuklo kod nje. A je bilo nešto između vas? Pa ne, nije bilo ništa, ali na kraju se ispostavilo da je bila treća osoba, to jest Moska koja se dogodila i zaista je bilo tako. Mnogi su me pitali da li je to ovaj, zaista se rodila ta neka emocija ili ne, samo zbog realitija, međutim tamo je stvarno sve pojačano i to je devojka zaista meni bilo ono jako iskreno i ja sam zaista zaljubio bio tu devojku i zaista mogu samo sve najlepše da kažem. Što se tiče tih izolovanog života i jel se i emocije mešaju kad si unutra, jel pa da, kako izgubiš kompas možda, šta ti zapravo zanima, zašto težiš, pa je, čim... Izgubiš kompas pa kao i kad uđeš, mnogi budu ono, kamere, ovo, ono, to sve prođe jako brzo, posle samo par sati ili par dana. Isto tako izgubimo kompas, nas gledaju roditelji, nas gledaju prijatelji i generalno sa tim nekim spoljašnjim svetom.
totalno, znači nešto novo unutra i da kažem da je sve pojačano. Nemaš osjećaj, jel da, da nemaš neko gleda? Ne, tako je, nemaš osjećaj, uopšte neko gleda. Ne pomisliš šta će reći moji kući. Upravo tako, i onda oni kažu da li je to sve već napravljeno, da li ovo da ono ne, zato se dešava, dolazi do tih trenutaka gde ljudi pucaju, kao što su pojačane emocije, događaju se tako i svađe i mnogi stvari koje u trenutku su uopšte ne razmišlja o tome, evo tako se dovodi i ta emocija, kažem ljubav, jer tamo posle određenog perioda i te kako vam fali da imate nekog, dalje to da zagledate kao prijatelj ili kao vojnu osobu, ali toliko je pojačano da jednostavno ne možete to znati. I šta bi posle toga sa vama? Pa ništa, ja sam inače bio sam do Hrvatske, nažalost nisam imao mogućnost da je vidim, ali čujemo se danas, danas zaista ostalo neko veliko poštovanje između nje i mene i on. Pričamo o tome, da, u odličnim odnosima, korektnim, da, i vidjet ćemo sigurno kada tada ostalo me zove jedan tamo, ja nju ovdje, ali niko još uvijek da se organizuje. Ima još nekih pikanterija koji kriješ ili... Pa dobro, bilo ih je puno zadruži, znam da to najviše zanima mnoge, ali zaista o tome ne bih da pričam i ono, to ostavljam. Znači, opredeljen si ipak za žene, to je ostalo pri tome. To definitivno, ali dobro, mislim, ko me poznaje, on zna, te neke priče su još od pre 5 godina iz tog prvog realita počele i onda sam ja uvod toga. Da, mislim, ne ponavljam te neke gluposti odvratne koje su mi dogodile, da su mi se roditelji odrekli zbog ovog, su čuli ovo, čuli ono. Do tva se te snašla, da. Tako je, da sam imao i dete i ono, ali ne bi, to su zaista neki sad gluposti za neke druge pomoći. S obzirom da smo vidjeli da si dalje u sportu i da se polako vraćaš u formu, pa reci mi šta je tebi zadruga zapravo doprinela, a šta s čim ti je odmogla? Pa ja zaista moram kažem da je mnogo više donela što mi je odmogla. Odmogla sad, ne znam nešto da je preterano, da je uticalo na to, nije. Da nisam napravio to što imam iza sebe kroz sport, vjerovatno bi, jer mnogi dođu tu već koji su izgrađeni, a neki dođu koji tek treba da se izgrade. I jednostavno, iza mene stoji ta karijera koju imam i koju nosim iza sebe, ali jednostavno opet sad ne zakucam bit će odakle dođeš iz realitija. Jedno, tako je, da. Samo to što tako loše zvuči. I to je, da kažem, ta neka loša strana. S druge strane, mnogo me stvari donelo, mislim ja pre svega da nije njih ne bih sigurno kupio sad svoj stan koji imam. I počeo sam da radim. Da, što se tiče karijere i uspeha, ti si imao svoju karijeru i pre toga, da. Naravno, što se tiče sad ovako nekih stvari privatnih, ja sam kupio stan od zadruge, tako i sam osnovao svoj brend, I Love This Game, gdje imam svoje donji veš, čarape, majice i šorce. Sad ću poraditi na trenerkama i tako nekim još stvarima. To možda nešto što si nosio jutros kad si nas dočekao? Pa nisam želeo još uvijek, zato što trenutno se još uvijek radi na tome, pa nemam određeni broj stvari, tako da... Znači, tek ćemo biti obavešteni, da, naravno, ja sam izbacio jedan set koji je bukvalno nestao za u roku od sat vremena, gdje sam sve prodao i onda ću zaista uzmano se pozabaviti time. Pa nadam se da ću i ja dobiti nešto od toga. Što s tebe tiče, znači, to se završeno već. Tako da donijelo je puno toga, radim dosta reklama i... Mogu kažem da mnogo možda da zanemarimo fudbal, više i zarađujemo van toga posla realitija, što to slovno mogu da kažem otvoreno i ujedno sam kupio svoje kola koja ste vidjeli, da? Koja ste vidjeli kad smo išli na trening, ali jesi i posle kad budem išli na stadion. Stvarno su opasna. Pa dobro, to vidite. Imaš ti prilike da vidite još jednom. Ništa, onda ćemo otići sad da nam pokažeš gdje si to zapravo započeo tu fudbalsku karijeru i... Ništa. Da se polako rastajemo, vrijeme ti je za odmor. Pa da, hvala ti puno što da ti kažem, bilo mi je čast i zadovoljstvo. Hoćeš me sprovesti? Naravno, idemo onda tamo. Evo, posle ručka došli smo na fudbalski stadion Smedereva, pa pošto si napravio sad neku veću dužu pauzu sa fudbalom, pa vidimo ovdje neki momci treniraju, ne znam, planiraš možda da im se pridružiš u skorije vrijeme? Pa šta ti kažem, mislim, ja sam doživio dosta stvari najlepše i da kažem one manje lepe stvari kroz fudbal, ali nikad nisam odustao, tako da svako planiram jednog dana se vratim na teren. Ovo je stadion gdje sam ja proveo 5 godina, stadion gdje sam... Jel ovdje bio i tvoj početak? Pa da, to je moj početak i da kažem da sam pravio svoje prve fudbalske korake. Ovdje iza jedan pomoćni teren koji je sad baš u katastrofalnom stanju, ali opet, ko što kažu, svako od nas krene iz blata. Šta da kažem, znači ja sam, evo, 17 punih godina profesionalno sam igrao fudbal, sa 14,5 godina sam baš ovdje u Smederevu doživio tu povredu koju sam doživio, morao sam da imam operaciju ligamenata, prednjih kučnih ligamenata, meniskusa, tako da sam to kolno operisao i bile su prognoze, neću moći da se vratim da igram nikad više profesionalno, međutim,
mene održala ta pozitiva i ta vjera da će se vratiti sigurno jedan dan na teren. Ipak te srce vuče ovdje, jel tako? Naravno, ali pre svega me vratila upravo ta disciplina koju ja imam i što je najbitnije od svega. Da, te navike i naravno neke stvari mora da se poštuju. Tako da, ponavljam opet, mislim da i to ova druga povreda ne može da me spreči u nečemu što volim, a volim ovo najviše na svijetu. Jel te navike možda održavaš tako što pratiš ovdje povremeno da istrčiš koji krug ili... Pa generalno, kao što ste vidjeli malo pre u teretani, ja održavam treningom i nikad nisam odustao, ja sam i dalje ostao u sportu i ti moji personalni treninzi koje radim. Okrenuo si se više ka fitnessu, personalnim treninzima. Pa da, tako je, ali generalno i pripremam fudbalere što se tiče fudbala, sportiste sve, tako da to se već, te treninge već radim ovdje na terenu i generalno sam vezan za ovaj stadion i konstantno sam ovdje. Ponavljam, eto, meni se ovdje vežu mnogi uspomene. Jer sam odavde počeo, da sam krenuo i ovo nikad ovdje neće zaboraviti. Da, pa kako smo seli tvojeg prijatelja na ulazu u stadion, jel? Kad te pozdravio, primetila sam da si ovdje domaći. Pa naravno, ovo je moja druga kuća što kažu i jednostavno uvijek sam ovdje dobrodošao i moram da kažem da su zaista i klub, ljudi u klubu zaista jako divni, gostoprimivi kao što ste vidjeli. Tako da generalno ovaj klub mnogo ima, nažalost eto sad su u toj trećoj ligi koji jesu, ali ponavljam, eto, nadam se da će jednog dana se vrate na samom vrhu gdje nije mjesto gdje su bili. Tako da, eto, možda jednog dana i sa mnom ponovno se vratim ovdje, što kažu, gdje god da krenemo, najlepše koj kući. Da snimimo onda prilog kako igraš fudbal, jel tako? A, normalno, slažem se ovo. Pa, pošto si većinski deo... Sad čekaj, molim te, u snimu ovdje godinama unazad provio baš dosta vremena. Zna da kad god dolaze gledalci da gledaju ovdje jako klizavo, tako da te zamolim da mi daš ruku, slučajno da se ne oklizneš ovdje. Pa, pošto si nas ovako lijepo primio u goste, naravno. Drago mi je. Pošto si većinski deo svoje fudbalske karijere proveo ovdje, pa reci mi, jel bi izdvojio neki lepši trenutak koji baš onako pamtiš ili neki svoj peh koji ti baš i ne prija kad se spomene? Pa, znaš kako, generalno iz nedjelju u nedjelju smo imali lepe i manje lepe trenutke. Najveći peh kroz moju karijeru je definitivno ta povreda koju sam doživio. Mislim da mi se tad tog momenta srušio svet. Jer se to dogodilo, utakmica traje 90 minuta, ja sam to doživio u 93. minutu, nakon tri vremena na utakmici kad sam postigao dva gola. I to je bilo ujedno i posljednja utakmica u ovom klubu za mene. Koju sam odigrao, da, jer sam nakon toga trebao sljedeći nedjelju da idem u Grčku da potpišem tamo poslovni ugovor. Međutim, nažalost, ta povreda je sprečala tome i to kažem opet, evo i sad uvijek se naježim kad god se setim te povrede i to je neki najlošiji, najgori trenutak u mom životu. Da, si ipak nisi odvojio od ovog terena. Naravno, to me veže jednostavno i kažem opet kako imam pehove. Nikad se ne zna, jel tako? Imao sam najlepše trenutke. Ja sam bio poznat po tome da pravim neke skandale isto ujedno, ali kažem, meni je fudbal bio sve na svijetu. To smo imali prilike da čitamo i gledamo, jel tako? To, da, u nekoj drugoj seriji, ali što se tiče fudbala, kažem opet, nikad ne zaboraviti taj trenutak jer sam ja još kao mladinac prekomandovan prvi tim, dobio šansu da igram u prvom timu i kažem, Bog me pogleda ta sreća gdje sam postigao svoj prvenac za prvi tim u debiju i sad dalje neću o tom skandalu da pričam, ali neki najlepši osjećaj mogu da kažem je taj upravo što kad sam postigao pogodak, bukvalno sam otrčao kod navijača koji su uvijek i uz klub i verni ovom klubu, otrčao tamo i kažem to je nešto neopisivo što se jednom u životu kažem doživi, taj prvi posle već sve to bude običajno i normalno da se tako proslija gol, ali to je nešto bi stvarno izdvojio i da kažem to je posebno i najljepši trenutak do sada u mom životu jer još uvijek nisam stvario kao roditelj, ali možda je to jedno lepše trenutak od ovoga. Velika je budućnost pred nama, tako da... Aj, ti slobodno isto. Pa, pošto se bliži vrijeme tvog odmora, jel, reci mi kako provodiš večer, šta radiš inače posle svih ovih treninga i ručka? Pa vidi, ja generalno malo slobodno vremena imam. Sad ako ti slobodan mi možemo da odemo u bioskop. Ako nije problem, posle mislim svakako. Ja odložim ove za kada treba. Znači Smederevo ima i bioskop, jel tako? Naravno, Smederevo jako jedan lep mali gradić. Šta ti kažem, idem sad, evo, igram slučaj smo došli ovdje da vidimo gdje su moji prvi koraci fudbalski bili. Sad idem da odmaram malo, jednu sat, dva i onda svako ima neku svoju raznobu. Neko ide da šeta pored Dunava, pošto ovdje zaista svež vazduh pored Dunava. Neko ide na stolni tenis, ja uvijek odaberem da odem na mali fudbal i to je generalno to. Evo ga moj drugar iz djetinjstva. Idealna prilika da ga pitamo, možda da ima nešto da kaže tebi. On je sad završio s treningom. Ćao.
reci mi... Samo molim te, budi blaga, ja vas ostavljam. Imaš nešto da mi kažeš o Lazaru iz detinjstva, možda kako ga pamtiš kao klinca ili nešto što bi izdvojio neku pikanteriju? Pa Lazar je dečko koga možda očekujete svašta, kao što već znate. A jedna od mnogo stvari koje je imao je kad smo igrali protiv Crvene zvezde i 45. minut ili 46. pred kraj prvog poluvremena, stoje kofe sa vodom sa strane uvek, a bilo je tu ljudi iz sveta fudbala, menadžera, trenera i tako dalje. On je onako u punom sprintu dok je sudija svirao kraj, došao do kofi, celu kofu vode polio na sebe. To je Lazar, ali od njega stvarno možda očekujete svašta. Eto ljudi, videli ste kako izgleda jedan Lazarov dan. Pa Lazare, hvala ti što si bio deo ove naše emisije i pratite Top Fitness Star da vidite ko je sledeći. Šta vam kažemo, meni je jako drago što ste bili moji gosti i počastao sam majke mi što si ti bila meni voditeljka i moram da kažem, nemojte da padate i dalje postoje jako divne djevojke kao što i ona. A normalno, evo, hvala tebi tvoj ekipi. Evo, ja ću pasti. Hvala tebi tvoj ekipi što ste bili ovde i uvek ste dobrodošli ovde. Pa da. Da se pozdravimo kao pravi sportisti. Ćao!